slušate FM Supermarket, radio Boom 93, 11 sati je i 8 minuta. Kao što sam obećala na početku emisije, imamo zaista uvek zanimljivu i dragu nam gošću. Marija Pupović je ovde sa nama, nutricionistkinja. Dobar dan Marija, dobro nam došli i hvala što ste našli vremena za nas. Znamo da ste zauzeti, da puno radite, da vas pacijenti čekaju, ali hvala vam što ste našli ovo vreme malo za nas i za FM Supermarket. Dobrodošli nam. Hvala na pozivu, Milice, dobar dan. I danas ćemo da pričamo, mislim, mi uvek, pogotovo ženski deo ekipe radija, uvek za vas ima milion pitanja, dakle, naravno, pred leto pogotovo, tako da mi smo vas već dosta udavile u studiju dok nismo ušle unutra da razgovaramo, ali svakako nešto što je interesantno i što zanima, pretpostavljam i naše slušaoce, jeste stanje našeg organizma pre ove pandemije i posle. Dakle, evo, konačno smo izašli iz svega toga, negde se opustili, ali šta je sve naše telo preživelo, da li smo se zatrovali tokom ova tri meseca, verujem da mnogi od nas jesu, to se jelo šta se htelo, šta smo stigli, što od stresa, što od toga što smo zatvoreni i sad smo odjednom izašli i evo bit će lepo vreme za neki dan, bar obećavaju, jel? Tako da, šta sad mi da radimo? Dakle, kako da se pripremimo? Da li treba malo da se očistimo, detoksikujemo? Šta biste vi kao stručnjak preporučili svima nama, dakle, posle ovog karantina i posle svog ovog ataka na naš organizam? Da, s obzirom da je bilo vanredno stanje, da smo bili zatvoreni u kućama, malo smo se opustili, malo smo više grickali, takođe tu je bila malo nezdrava hrana i posle svega toga moj vam je savjet svakako da malo pročistimo organizam, da malo koristimo sokove za detoksikaciju od sveže ceđenog voća, limun, pomoranđa, grep, đumbir je odličan za detoksikaciju organizma, tako ćemo pročistiti naš organizam od svih toksina koje smo uneli tokom vanrednog stanja. Takođe, sokovi od povrća su odlični, možete naseckati cveklu, šargarepu, dodati jabuku, to moj savjet vam je Granny Smith jabuka koja ima kiselkast ukus, pa daće vam ukus soku. Naseckajte peršun koji je odličan za detoksikaciju i to uzimati svakoga dana. Naravno, izbegavajte fast food, izbegavajte masnu hranu, izbegavajte slatkiše i grickalice, jer ako uzimate jedno i drugo, ništa nećete uraditi. Da, ne, ono kao uzmeš, ne znam, sok od celera, taj sok od celera famozni, o kome se mnogo piše i priča i tako nešto, znači sebe obradujete na prazan stomak, jel, onako izjutra bi to trebalo da popijemo. To bi trebalo da se pije ujutru na prazan stomak, mada možete i u toku dana, možete slobodno popiti i više tih, možete ujutru popiti voćni sok, popodne sok od povrća, sok od celera naravno odličan je, takođe pomaže i u skidanju celulita. Eto, odlično, to svakako uvek treba da imamo nešto tako kod sebe i pri sebi. A recite mi, pardon, ja zato što smo te već udavile, kažem, koleginica i ja, pa sad kao nastavljamo negde priču ovde, recite mi, ovo voće koje sada nam dolazi, znači jagode i trešnje i evo sad sam primetila da ima kajsija, da ima breskvi, krušaka, mislim, stalno nas plaše da je i suviše prskano, da treba da vodimo računa ukoliko imamo domaće, da unosimo, ukoliko ne, da ne kupujemo. Kakav je vaš savjet? Kako da očistimo to voće i povrće, ovo sada sveže? Kako da ga unesemo u naš organizam, ali na neki najbezbolniji način, odnosno najčistiji način? Svakako bilo bi poželjno da se uzima što više domaćeg voća, naravno ako znate da nije prskano, to bi bilo idealno. Kada kupujete voće, morate ga temeljno oprati. To je jako bitno. Soda bikarbona, so, sirće, ima raznih savjeta. Da, mogli bi da potopite u sodu bikarbonu povrće ili voće, naravno povrće očistite, pa ga operete ponovo i tako ga pripremate. Dobro, i ujedno, znači sada se pripremamo i za tu neku detoksikaciju, da tako kažem, odnosno ja sve nešto odlažem, a trebalo bi. Koji je vaš savjet? Znači, kroz te sokove, jel tako, i kroz malo više salata i svežeg voća i povrća? Naravno, sveže voće i povrće, ručak i večera obavezne salate, užine obavezne između doručka i ručka, i ručka i večere, neko voće ili voćni sok. Jel vi primenjujete? Mislim, ovako vi delujete da i tekako pazite o svojoj ishrani i tako i sijate i zdravo i zadovoljno. Jel vi primenjujete te sokove? Da, naravno, trudim se da, eto, ishrana koju prolongiram, da primenim i na sebi.
Da, super, blago vašoj okolini, verujem da njih stalno ono upozoravate šta i kako za njihovo dobro, jel? A recite mi, dosta se priča o autofagiji, znači Novak je imao interesantan jedan live video na svom Instagram profilu sa doktorom Draganom Ivanovim, dakle koji inače propagira autofagiju i ne znam, i kod sebe i kod svojih studenata, s obzirom da on predaje u Novom Sadu, što se tiče ishrane, mislim da predaje na medicinskom fakultetu, znači pokrenula se ta priča oko svega toga, ja lično nisam nikada čula za autofagiju, ali eto nakon toga što je ovaj Novak pričao da sam primenjuje, ja sam se nekako zainteresovala, ali možda da nam vi objasnite malo bolje i jeste li za takav način ishrane, odnosno za taj način ishrane, tako možemo da nazovemo to. Da, dijeta, da, autofagije je čišćenje organizma gde osoba 16 sati gladuje, posle toga 8 sati jede šta god poželi. Mm-hmm. Ja ne savjetujem takve dijete, niti bilo koje druge moderne dijete. Mm-hmm. Moj vam je savjet da imate 5 obroka u toku dana, doručak, užinu, ručak, užinu i večeru, koja ne sme biti, koja 2 sata pred spavanje mora da bude, znači ne pre toga. Da, pa da i na taj način možda i napravimo razmak između posljednjeg obroka i prvog sutradan, možda i napravimo tih 12-13 sati, pa možda organizam i krene malo da se čisti, jel? Kao kroz autofagiju. Da. Pa da, kažem vam, samo što je u tom slučaju nemoguće 16 sati ne jesti ništa. Da, dobro, to sam htjela da vas pitam, jer kažem, dosta se nešto polemiše o tome. Neki su i koje ja poznajem probali to na sebi, dakle, nekome prija, nekome ne, neko se trese zato što je gladan i tako dalje. No dobro, dakle, ima što kažete vi dosta tih nekih modernih načina ishrane i dijete, pa mislim šta kome prija, jel? Ja ih ne savjetujem. Da. I recite mi sada pred leto šta i kako da se pripremimo u najbolji mogući način. Najbolji mogući način, najbitnije je doručak ujutru. Doručak koji morate imati malo jači. Moj vam je savjet da to budu žitarice ili složeni ugljeni hidrati koji će vam dati energiju da izdržite do ručka ili do užine. Mm-hmm. Moj vam je savjet da uzmete ove kaše od žitarica, ječam. Ali da sami napravimo. Da, sami napravimo ječam, mm-hmm. kinou, možete da dodate tu voće ili povrće. Moj vam je savjet da dodate crveno voće, mm-hmm. jer ono daje slatkoću kaši. Mm-hmm. Isto možete da dodate lešnik, badem, orah, kokos koji će vam dati dodatnu energiju. Ili, bananu? Da, možete da dodate i bananu isto u voćnu kašu. U kašu od povrća možete dodati jaje koje će vam isto dati energiju tokom dana, naravno bareno jaje, ne prženo. Isto možete da dodate sojno mlijeko, bademovo mlijeko, jogurt ili kiselo mlijeko i napravite šejk od toga. Mm-hmm. Ja volim isto da dodam čija semenke, mm-hmm. koje su odlične i koje daju isto osjećaj sitosti, a imaju jako puno korisnih sastojaka. Naprimjer, oni regulišu nivo insulina i tako utiču prevenciji dijabetesa, mm-hmm. regulišu krvni pritisak, također sadrže i protein koji pomaže kosi i noktima da ostanu dobri, to. Mm-hmm. Tako da su odlični. Da, čuli smo za čije semenke, da. I za njihova odlična svojstva, ali da li ih potopite? Koliko onda ono stoje u vodi, jel pre noće ili šta je najbolje? Da, jako je bitno da ih potopite u vodi, mm-hmm. i ne bi bilo loše da pre noće, naravno u slučaju ako zaboravite mogu i pola sata da ostaju u vodi, svakako da nabubre. Da. A recite mi, mi ne smemo da reklamiramo alkohol i nećemo da pričamo o vrstama alkoholnih pića, ali sam negdje skoro čula da recimo i ta jedna čašica koja se ne znam preporučuje za zdravlje i tako dalje, mislim na čašu vina, jel? Ajde, da kažemo da to negdje nas napuni nekim kalorijama koje su potpuno nepotrebne i koje možda mogu da nas vrate i po 7 dana unazad ukoliko smo već na nekoj detoksikaciji, na nekoj dijeti, u nekom treningu. Jel stvarno to toliko strašno? Mislim da imate neke nepotrebne kalorije. Ne pričamo o tome kako deluje na centralni nervni sistem, već da pričamo o tome koliko mi unesemo kalorija, šećera, a da nismo ni svesni, ono kao popio si tečnost. Naravno, ne savjetujem alkohol nikako, žestina je puna šećera, otvara apetit, pivo hoće isto i da naduje, tako da dobije si onaj pivski stomak, tako da alkohol nikako ne savjetujem. Da, dobro. Pa ništa, znači moramo use i u svoje kljuse onako baš dosta da se uozbiljimo. Leto samo što nije stiglo, mislim kraj mjeseca stiže zvanično, ali rekli su da će u julu onako krenuti temperature, pa da ne bude da nas sramota da se skinemo u kratke rukave. Znači, da, naravno. A i ne samo to, ono zbog čega ste vi najviše ovdje i na kraju krajeva vi radite u bolnici sa pacijentima, treba da se pripremimo za jesen
spremni za novu najazdu virusa, da li će to biti koronavirus ili neki treći, ali svakako treba da ojačamo organizam jer je leto idealna prilika za tako nešto. Da, naravno, pogotovo zato što je leto vremenski period kada imamo najviše voće i povrće podiže imunitet. Da, dakle da se ozbiljno pozabavimo svojim zdravljem ovog leta, ne samo zbog izgleda, iako je to nama ženama negdje na mjestu broj 1, nego i zbog ojačavanja tog imuniteta, pa da budemo spremni za jesen, jel? Da, biti taj novi talas, drugi talas ili talas čega god, uglavnom znači da malo budemo odgovorniji prema sebi, naravno, to je vaš svakako savjet. Svakako treba dočekati pripremljeno i ojačati naš imunni sistem. Dobro, hvala vam Marija, hvala vam puno na ovom razgovoru, mi ćemo se vidjeti ponovo sljedećeg mjeseca, to smo ovdje se dogovorili da jednomjesečno dolazite i da pričamo na različite teme. Ima tu milion nekih stvari koje biste željeli da podelite sa nama i koje bismo mi željeli da vas pitamo. Hvala vam za sada na ovome. Nadam se da su čuli i da će pokušati nešto da primene. Što kažete, puno voće i povrće trenutno svežeg i trebalo bi to da iskoristimo. Da, hvala i vama Milice na pozivu. Tu sam, šta god, zadovoljstvo mi je da učestvujem. Hvala vam, da, zaista neiscrpna tema ishrana, pa eto, čuli ste dragi naši, dakle, malo više povrće, malo više sokova i malo manje grickalica i taj alkohol, jel, ako bi mogla bez njega. Da, svakako. Hvala vam Marija, prijatan dan. Hvala puno.